uopšte mi dajemo, znači videli ste i u filmu, taj sistem vrednosti je osnovni, a to je da li mi dopuštamo da je klijent, klijentkinja ravnopravna ličnost s nama. Da li mi uopšte tražimo feedback na našu intervenciju? Jel ostavljamo taj prostor uopšte? Znači, mislim, postavljam kao pitanja koja mi se čini da su nam, neko verujem da nam mogu biti svima važni. Aida Perović-Ivanović. Meni su stalno te dvije riječi odzvanjale večeras i odzvanjaju etika i edukacija. Znači, ono što je fakat je da u ovom trenutku nisu svi edukovani za rad sa žrtvama seksualnog nasilja. Mislim da etika podrazumijeva i da neko ko je terapeut ili terapeutkinja kaže ja ne mogu primiti ovu klijentkinju ili klijenta jer ali ću preporučiti koleginicu ili kolegu. Ne znam koliko su kolege spremne da naprave takav korak. Je li to pitanje privatne prakse pa financijsko pitanje ili je pitanje ega da ne želim da priznam da nešto ne mogu da uradim kao terapeut. A onda, znači, dok god smo u situaciji da svi nisu edukovani, mene zanima šta Incestralna centar radi ili šta još neko u Srbiji radi, da osnažimo žrtve i da osnažite žrtve da sebe smatraju jednakim i da od terapeuta zahtijevaju isti tretman. Znači, da u onom trenutku kada žrtva prepoznaje da naspram sebe nema odgovarajućeg terapeuta, zatraži drugog ili zatraži drugačiji tretman. Dobro sredstvo komunikacije sa građankama, građanima. Ja mogu da dam informaciju da je od 19. novembra kada je film snimljen i prikazan, mi smo merili sa B92 kojima smo ustupili autorska prava na godinu dana. Ovaj film je bio emitovan do 12. decembra samo, na primjer, smo baš pogledali za taj prvi period, 22 puta na televiziji. Dakle, mi smo ga i napravili da on komunicira, znači, i onda su nas Vesna i Marija pitale kako ćemo u odnosu, kao film smo pravili za građane, kako ćemo, a sad imamo stručnu javnost. Mislim da se film obraća i jednima i drugima i da je u stvari jedan reći, sredstvo edukacije, tako da kažem, ne kažem samo ono što je najsvežije u odnosu na to kako i zbog toga nam je bilo neprocenljivo što se Marija uključila u ovom delu filma, bukvalno nekako zadužili smo je da govori o opštoj etici u radu, tako uslovno to nazovemo. Ste čuli sve ono što u stvari važi i za nekog drugog klijenta, ne samo za seksualnu traumu. Jer ja verujem da tu negdje mogu da vas pozovem na neko prelistavanje da li zaista klijent kada dolazi kod terapeuta, bez obzira koje iskustvo ima, da li ovo o čemu je Marija govorila u filmu, da li zna. Da li zna šta, u stvari, koja je ta linija do koje terapeut sme da ide, ili ono što se čuje terapeut vodi računa o tim granicama, klijent, tako dalje. Da
moramo ispoštovati u radu. Ja onako sam uzela na sebe, možda u ovom momentu svi posao imam ja neke svoje faze, plusa i minusa, da obavljam i posao supervizije. Znači, postoji mnogo, znači, ljudi koji su, oni pozvani voditelji slučaja, pa supervizori, moje posao između ostalog da pomažem tim ljudima u nekom svom radu i da ih kontroliše. Sad, koliko je to sretna kombinacija ili nije o tom potom, ali ja negde vidim tu nadu da imam prilike, znači da tog klijenta negde štitim i iz pozicije supervizora, da vidim da li ima mogućnost da bude ravnopravan. To jeste proces koji je tek, i ja to vidim kao proces koji je tek počeo, ali je jako važna upravo taj segment, znači u samoj dijagnostici, ne samo, kažem, to naglašavam, u svim fazama rada sa žrtvama nasilja, pogotovo. Ono što je Vera rekla, da je to apsolutno tačno. Znači, da li se terapijska orijentacija? Ono što svi znamo, to je da poverenje koje se uspostavi između onoga ko traži pomoć i onoga koji nudi, se bazira pre svega na nekim pozitivnim osjećanjima onoga ko traži pomoć. U nekim situacijama takvi ljudi su u stanju da nas izaberu za predsednike Zelenortskih ostrva. To bude tako pozitivan odnos prema onome koje pomagaš. I to je jako lako zloupotrebiti. Držati predavanja, pretiti, davati lekcije o tome šta valja, šta ne valja. Međutim, kad su adolescenti u pitanju, to je moj par, mnogo je teško, zato što adolescenti uvek imaju bar jednog roditelja. Ono da kažemo sada u ovom slučaju trezvenije. Onog trenutka kad krene da se drma ta porodična dinamika koja je bila, kakva je bila, tog trenutka roditelj može vrlo lako da vam uzme dete i uvere. Šta se to dalje znači? Ako hoće da traži pomoć u zdravstvenoj ustanovi, oni mu uzme knjižicu. Znači, ti ste onda u poziciji da vršite prekršaj, kad primate dete bez knjižice, upisuje se, što je neka vrsta alibija u krajnjem slučaju, ako je zavedeno da je bilo tog dana kod vas, a desi se nešto strašno za šta ga optuže, a vi ga niste zaveli, nema dete alibi. Mislim, kad krenete da razmišljate dalje, to jako komplikuje stvar. Ili, ako ste privatnik, kao što sad ja jesam, roditelj kaže, pa neću više da ti plaćam. Znači, sada ste u poziciji da radite pro bono, što je sasvim u redu i sasvim opravdano. Ali onda šta radite? Onda krišom primate dete od roditelja. Znači, vrlo često se desi da vi, koliko god se trudite da držite neku poziciju nekoga ko je ravnopravan, vi postajete neko ko zapravo nije ravnopravan. Dete nas sad vidi ili kao neko ko je mnogo dobar pa će sada da me prima, više nismo ravnopravni, ili neko ko je loše, mama i tata neće više tamo da me vode, a i oni se sad više svađaju nego su se svađali. Tako da je to hodanje po žici. Uvek, ja sam stalno sa utiskom u tome da mi jedno kajanje ne gine. I onda sam odlučila da mi ne gine kajanje, da ću ja da stavim iza tog deteta, pa ne znam šta će da se desi. Ali za to morate da imate i neku, sad već mogu da kažem i neke godine, kad ste mnogo mladi, ne ide. Neka zrelost je toliko podete i neka snaga da vas i to dete prihvati kao čvrsto osnovice. Govorila sam o svoj tema. Razmišljamo o ravnopravnosti, zapravo mislim da je naša odgovornost kao terapeuta
ali je kao što je to tekao kada sam prosto želela sam se nadoveže na pitanje ravnopravnosti u tom terapijskom odnosu i slažem se jako da je to pitanje terapijskog pravca, ali sam ja htjela da kažem nekada da ja kao neko ko sada ne govori kao terapeut, nego kao psiholog koji radi u predškolskoj ustanovi i radim sa decom koja nemaju probleme i koja su zdrava, negde vidim da mi treba da kao društvo prosto jedan deo našeg fokusa prebacimo upravo na primarnu psihološku prevenciju i na rad sa decom kako bismo mogli da radimo na tome da ta deca koja treba da znaju već od tog uzrasta, od 3-4 godine, gde su granice u vezi sa svim, šta je ono što treba postaviti kao neki kriterijum i osnaživati ih u tom pravcu da oni odrastaju, znači kao neko ko će moći da formira svoje granice koji će biti u skladu sa njegovim potrebama i njihovim potrebama i željama. Mislim da je jako važno da negde razmišljamo i o tom delu, jer ćemo tako dobiti odrasle ljude koji će, ako nisu na terapiji, moći da znaju šta je ono što jeste granica i gde treba da ostane, gde ona treba da ostane. Hvala puno i samo se sasvim slažem. Možda dodatak, samo ponovo imati vrlo budno oko za ovo što Marija još uvek govori 1 od 5 i među populacijom s kojom vi radite, znači to je da, eto jezika prava, da, to je bilo, da, hvala. Jeste, da. Ja sam videla da je Goca Mijalković samo se predstavim. Ja sam Gordana Mijalković, psiholog, radim na klinici za dečju neurološku psihijatriju i vraćam se na temu s kojom smo počeli, to je etika, jel? Moralne dileme. Kako spavamo noću, to je moja priča. I verujem i svih nas u nekoj situaciji. I dileme i nekako velika pitanja s kojim se nosimo kroz terapijski proces. Radići sa decom i mladima. Dakle, oni su deca i mladici. I tu je sad pitanje o odgovornosti, pitanje o ravnopravnosti uvijek jako diskutabilno i ono što se meni nekako kao sadržaj koji mi je jako bitan sada nameće i vrlo često ga koristim kao nešto što mi je reper da mogu da zastupim ili ne, to je primum non nocere, ne povrediti, zaštititi. I to naravno vrlo često da ovdje to su moje su iskustva takva da je recimo velika